varikozne vene, problem koji je uočljiv, užasan, ružan i veoma opasan. Uzrokuje bolove, otoke, umor. Ako su vam noge umorne, dugo stojite ili stalno sedite, u vašoj porodici postoji sklonost prema tom problemu. Rodili ste ili imate problema sa težinom, a ne želite skupu i opasnu operaciju. Ne želite da koristite beskorisne kreme. Onda molim vas, morate ovo pogledati. Pozdrav, ja sam Nataša Gera. Danas ću vam pokazati proizvod koji čini čuda za bol u našim nogama. Proizvod koji nogama vraća zdravlje i lepotu. Noge nas često bole, umorne su, pate od užasnih i opasnih varikoznih vena. Umjesto da imate onakve noge, možete da imate ovakve noge. Olakšanje dolazi u trenu, a vidljivi rezultati za samo 6 nedelja. Na institutu Eternal Pharma istražujemo i razvijamo proizvode koji pospešuju kvalitet života. Kao rezultat naših istraživanja u borbi protiv varikoznih vena, predstavljamo vam Livariz, najefektivniji dualni tretman varikoznih vena. Kriogeni sprej, koji deluje trenutno i efikasno ublažava bol, opušta vaše noge i reaktivira cirkulaciju. Livariz, reaktivirajuća krema, zajedno sa sprejom. Oni su tvoji najpouzdaniji saveznici u borbi protiv varikoznih vena. Kako deluje Livariz? Ostani sa nama i vidjet ćeš kako se sa Livarizom smanjuju proširene vene. Aktivira se cirkulacija, noge više ne bole, osjećaš se bolje i izgledaš bolje. Livariz, najnovija tehnologija u borbi protiv varikoznih vena na dohvat ruke. Imam dve predivne devojčice, ali sa svakom trudnoćom došla je i užasna bol u nogama i još varikoznih vena. S Livarizom postigla sam neverovatne rezultate. Prekomerna težina rezultirala je varikoznim venama. Izgledale su grozno. Osjećala sam se potpuno umorno. Zahvaljujući Livarizu, noge me više ne bole i stravične varikozne vene su nestale. Kada provedeš ceo dan stojeći na poslu, noge se istruše. Kada završim sa poslom, dođem kući i nanesem Livariz sprej. Olakšanje nastupa istog trenutka. A prije nego što odem od kuće, masiram noge sa Livariz kremom. I stvarno sam primetila razliku. Livariz, dve komponente. Livariz spray, kriogeni sastojak i jedini sa Varitek 1 kompleksom. Pripremljen na veoma niskim temperaturama, sačuvao je čistoću svojih sastojaka, te se nanosi na noge pri temperaturi od 9 stepeni Celzijusa. Kriogeni spray, hladi, umanjuje otečenost, reaktivira varikozne vene, pružajući olakšanje u trenu. Livariz, reaktivirajuća krema, jača unutrašnje zidove vena, pospešuje mikrocirkulaciju, daruje tvojim nogama nov život. Livariz, postepeni, vidljivi i zavidni rezultati za samo 6 nedelja. Pokaži noge bez varikoznih vena. Livariz, rešenje za tvoje noge na dohvat ruke. Rezultat istraživanja Instituta Eternal Pharma. Nazovi sada, naruči Livariz spray i Livariz kremu. Livariz, rešenje za tvoje noge na dohvat ruke. Garantuje Institut Eternal Pharma. Naruči odmah. Trudnoća me je stajala novih varikoznih vena. U početku je to bio samo estetski problem, ali tada je počelo da boli. Htela sam na operaciju, ali me suprug ubedio da započnem sa tretmanom i evo danas počinjem sa Livarizom. Još uvek imam varikozne vene, ali olakšanje je neverovatno. Neverovatno šta sam uspela za samo 4 nedelje. Na kraju dana ne osjećam više umor u nogama. Spider vene su nestale. Nastavljam sa tretmanom. Y las arañitas han desaparecido. Sigo en proceso. Upravo smo bili svedoci neposrednih rezultata Livariz kriogenog spreja. Neverovatno kako se umanjilo proširenje vena, gotovo momentalno. Vanina, kako je prošao tretman od 6 nedelja? Kao kod većine žena, trudnoća je značila i tonu varikoznih vena, ali zahvaljujući Livarizu izgledam sjajno. U početku je to bio samo estetski problem, ali onda je počelo da boli dok hodam. Kada sam počela da koristim Livariz, primetila sam odmah da su mi vene manje zategnute. I, nakon nekoliko nedelja, počela sam primećivati da su male spider vene nestajale. Pa mislim da će nakon tvog svedočenja sve žene hteti da kupe Livariz. Preporučujem ga. 100%. Hvala ti što si podelila sa nama tvoje iskustvo. Pogledajmo na koji način deluje Livariz. Proširene vene, varikozne vene, predstavljamo vam Livariz.
Delotvoran, vaskularni, reaktivirajući agens. Jedini sa Varitek 1 kompleksom koji umanjuje otečenost, reaktivira i eliminiše varikozne vene. Livariz, rešenje za tvoje noge, na dohvat ruke. Institut Eternal Pharma sprovodi istraživanja kako bi razvio proizvode koji će učiniti kvalitet našeg života puno boljim. Zato su i razvili Livariz reaktivirajuću kremu i Livariz spray. Livariz spray, tretman protiv varikoznih vena, jedini koji sadrži Varitek 1 kompleks koji hladi, umanjuje otečenost i reaktivira varikozne vene. Čuva se na niskim temperaturama, izrazito niskim, kako bi sačuvao kvalitet svojih sastojaka. Nanosi se na obolelo područje na 9 stepeni Celzijusa. Čim ga naneseš, osjetit ćeš olakšanje u tvojim nogama. Livariz reaktivirajuća krema jača unutrašnje zidove vena i pospešuje mikrocirkulaciju. Nakon korišćenja Livariza samo 6 nedelja, nestaće užasne varikozne vene. Kvare ti izgled, bolne su i mogu biti opasne u slučaju da atrofiraju. Pogledajmo na koji način deluje Livariz. Umorne noge, proširene vene, varikozne vene. Predstavljamo vam Livariz. Prekomerna težina uzrokuje proširene vene. Zahvaljujući Livarizu, moje noge izgledaju fantastično. Isprobala sam Livariz 6 nedelja. I pogledajte rezultate. Nulta nedelja, druga nedelja, četvrta nedelja, šesta nedelja. Za samo 6 nedelja možeš imati savršene noge bez varikoznih vena uz pomoć Livariz seta. Kriogeni sprej hladi, umanjuje proširenost i reaktivira varikozne vene. Livariz, reaktivirajuća krema, duboko se upija, jača unutrašnje zidove vena i daruje tvojim nogama nov život. Nazovi sada, naruči Livariz spray i Livariz kremu. Livariz, rešenje za tvoje noge, na dohvat ruke, garantuje Institut Eternal Pharma. Naruči odmah! Na Institutu Eternal Pharma istražujemo i razvijamo proizvode koji poboljšavaju kvalitet života. Kao rezultat naših istraživanja u borbi protiv varikoznih vena, predstavljamo vam Livariz, najefektivniji dualni tretman varikoznih vena. Kriogeni sprej koji deluje trenutno i učinkovito ublažava bol, opušta vaše noge i reaktivira cirkulaciju. Livariz reaktivirajuća krema. Zajedno sa sprejom, oni su tvoji najpouzdaniji saveznici u borbi protiv varikoznih vena. Kako deluje Livariz? Ostani sa nama i vidjet ćeš kako se sa Livarizom smanjuju proširene vene, aktivira se cirkulacija, noge više ne bole, osjećaš se bolje i izgledaš bolje. Livariz, najnovija tehnologija u borbi protiv varikoznih vena. Znači, moje dame, isprobale ste Livariz 6 nedelja, jel tako? Da. Da. Ne, koristim Livariz 4 nedelje i vidim velike rezultate. U redu, onda si ti prva. Još nisam rodila, ni nemam varikozne vene kao moja majka i moje sestre, ali patila sam od takozvanih spider vena zbog posla. Bila sam kod doktora i rekao mi je da imam sindrom umornih nogu. Osjećala sam kao da me neko proba da iglama, užasno. Ali probala sam Livariz i osjećaj svežine i opuštenosti u mojim nogama je neuporediv. Fantastično! A sada možeš početi i rađati. Pokažite nam svoje noge, moje dame, da vidimo kako izgledaju. Wow! Razlika je očigledna. A ti, Barbie, reci nam nešto o iskustvu koje si imala sa Livarizom. Izgledaš veoma zadovoljna. Da, hvala ti. Ja već imam ćerku, a čekam i bebu. O, moje čestitke. Da, hvala. I tako kad sam saznala da sam ponovo trudna, shvatila sam da ne želim više da patim. Ispunila mi se želja. Osjećam neverovatnu svežinu, osjećam se opušteno. Imala sam hiljade varikoznih vena, a sada kao da su nestale. To je ono što ja nazivam planiranjem. Pa ako moram biti iskrena, beba i nije planirana. Ali što se tiče varikoznih vena, definitivno je bilo planirano, a uspeh nije izostao. Osjećam se opušten, bol je nestala. Drago mi je zbog tebe, jer stvarno možeš reći da nemaš uopšte varikozne vene. Zaista. Pa, živjeti sa varikoznim venama je užasno. Zato sam ja napravila šestonedeljni tretman. Livariz sprej po noći i Livariz krema ujutro. Pogledajte rezultate, Nataša. Dame, možete i same vidjeti da je neverovatno.
nema varikoznih vena. I vi kod kuće možete vidjeti razliku. Livaris, dve komponente. Livaris spray, kriogeni sastojak i jedini sa Varitek 1 kompleks, pripremljen na veoma niskim temperaturama, sačuvao čistoću svojih sastojaka. Kriogeni spray, hladi, umanjuje otečenost, reaktivira varikozne vene, pružajući olakšanje u trenu. Livaris, reaktivirajuća krema, jača unutrašnji zidove vena, pospešuje mikrocirkulaciju, daruje tvojim nogama nov život. Livaris, postepeni, vidljivi i zavidni rezultati za samo 6 nedelja. Pokaži noge bez varikoznih vena. Livaris, rešenje za tvoje noge na dohvat ruke. Rezultat istraživanja Instituta Eternal Pharma. Upravo ste videli, Livaris kriogeni spray umanjuje proširenost vena, reaktivira varikozne vene i pruža im olakšanje. Nema više boli. Sa Livaris kremom uspeli smo umanjiti neugodan izgled varikoznih vena postepeno i učinkovito za samo 6 nedelja. Livaris, zdravlje za vaše noge na dohvat ruke. Nazovi sada, naruči Livaris spray i Livaris kremu. Livaris, rešenje za tvoje noge na dohvat ruke, garantuje ti Institut Eternal Pharma. Naruči odmah. Trudnoća me je stajala novih varikoznih vena. U početku je to bio samo estetski problem, ali tada je počelo da boli. Htela sam na operaciju, ali me suprug ubedio da započnem sa tretmanom i evo danas počinjem sa Livarizom. Još uvek imam varikozne vene, ali olakšanje je neverovatno. Neverovatno šta sam uspela za samo 4 nedelje. Na kraju dana ne osjećam više umor u nogama. Spider vene su nestale. Nastavljam sa tretmanom. Upravo smo bili svedoci neposrednih rezultata Livaris kriogenog spreja. Neverovatno kako se umanjilo proširenje vena, gotovo momentalno. Vanina, kako je prošao tretman od 6 nedelja? Kao kod većine žena, trudnoća je značila i tonu varikoznih vena, ali zahvaljujući Livarizu izgledam sjajno. U početku je to bio samo estetski problem, ali onda je počelo da boli dok hodam. Kada sam počela da koristim Livariz, primetila sam odmah da su mi vene manje zategnute. Wow, vidim da imaš dobre noge. Hvala ti. Uvek sam govorila, hvala Bogu da nemam varikozne vene. I onda, jednog dana, počela sam da osjećam težinu u nogama. Onda užasan bol i pritisak. Imala sam užasne vene. Čak sam pomišljala na operaciju. A sve zbog posla, jer sam najviše vremena provodila na nogama. Sada, kada dođem kući, stavim Livariz i bol nestane skoro odmah. Često ga uzmem i na poslu, iako sam umorna. Bole me noge, stavim Livariz, bol nestane i mogu da nastavim da radim do kraja radnog vremena bez bol. Zar ne izgledaju dobro? Stavim Livariz i bol nestaje odmah. Ponekad ga koristim i dok sam na poslu. Hvala vam što ste bili sa nama. Eternal Pharma Institut nastoji vam ponuditi najbolje proizvode, zato jer ti to zaslužuješ. Livariz, još jedan kvalitetan proizvod Eternal Pharma Instituta. Umorne noge, proširene vene, varikozne vene, predstavljamo vam Livariz. Delotvoran, vaskularni, reaktivirajući agens, jedini sa Varitek 1 kompleksom koji umanjuje otečenost, reaktivira i eliminiše varikozne vene. Prekomerna težina uzrokuje varikozne vene, zahvaljujući Livarizu, moje noge izgledaju fantastično. Isprobala sam Livariz 6 nedelja. I pogledajte rezultat. Nulta nedelja, druga nedelja, četvrta nedelja, šesta nedelja. Da, za samo 6 nedelja možeš imati savršene noge bez varikoznih vena uz pomoć Livariz seta. Kriogeni spray hladi, umanjuje proširenost i reaktivira varikozne vene. Livariz, reaktivirajuća krema, duboko se upija, jača i daruje tvojim nogama nov život. Sa Livariz kremom zaista sam uočila razliku. Nazovi sada, naruči Livariz spray i Livariz kremu. Livariz, rešenje za tvoje noge na dohvat ruke, garantuje Institut Eternal Pharma. Livariz, dve komponente. Livariz spray, kriogeni sastojak i jedini sa Varitek 1 kompleksom. Pripremljen na veoma niskim temperaturama, sačuvao čistoću svojih sastojaka, te se nanosi na noge pri temperaturi od 9 stepeni Celzijusa. Kriogeni spray, hladi, umanjuje otečenost, reaktivira varikozne vene, pružajući olakšanje u trenu. Livariz, reaktivira
pokrića krema. Jača unutrašnje zidove vena, pospešuje mikrocirkulaciju, daruje tvojim nogama nov život. Livaris, postepeni vidljivi i zavidni rezultati za samo 6 nedelja. Pokaži noge bez varikoznih vena. Livaris, rešenje za tvoje noge na dohvat ruke. Rezultat istraživanja Instituta Eternal Pharma. Nazovi sada, naruči Livaris spray i Livaris kremu.